Dobar dan, ja sam Slavica Radovanović i u Briselu sam bila predstavnica Narodne stranke. Teme o kojima smo pričali su teme koje su veoma važne i koje Narodna stranka prepoznaje kao bitne i koje su sastavni deo našeg programa, a između ostalog tema o kojoj smo dosta pažnje posvetili je tema o medijima. Mediji u Srbiji nisu otvoreni, mediji su potpuno zatvoreni za predstavnike opozicije. Glas opozicije se jedino može čuti u Skupštini u direktnom prenosu RTS-a, dok na ostalim medijima građani Srbije nisu u prilici da čuju i ono šta ima da kaže opozicija, što nas dovodi da ovde od demokratije u medijima ne postoji ništa. Ono kako smo mi preneli, izneli i odgovore koje smo dobili od predstavnika Evropskog parlamenta, ulilo je malo nade da će oni kao predstavnici dolaziti ovde u Srbiju, da će razgovarati sa predstavnicima vladajuće partije kako bi se takva situacija za opoziciju promenila. Ono što je jako važno i ono čime se i bavi Narodna stranka, to je i pitanje rodne ravnopravnosti i diskriminacije. U Srbiji je prisutan trend, a to da ne samo da se radi o rodnoj diskriminaciji, nego u poslednje vreme, bar u 13. sazivu parlamenta, je dominantna i prisutna i politička diskriminacija. Mi smo svedoci da se poslanici i poslanice u samom parlamentu nazivaju pogrdnim imenima, da se prema nama obraća na diskriminatorski način. Mi smo preduzeli sve moguće instrumente, smo pokrenuli koji su nam dozvoljeni, a to je razne žalbe smo ukazali na takvo ponašanje, obratili smo se i poverenici za rodnu ravnopravnost, obratili smo se ovde odboru za administrativna, budžetska i mandatska pitanja, obratili smo se i komisiji za etiku, međutim nikada nismo dobili ni jedan povratni odgovor da li su naše pritužbe uvažene. Taj trend političke diskriminacije se nastavlja i dalje i to je nešto na čemu mi ozbiljno moramo da poradimo i moramo ozbiljno da skrenemo pažnju građanima, jer ako smo mi kao poslanici u parlamentu diskriminisani, ako se prema nama postupa kao da nismo ljudska bića, šta onda narod može da očekuje i kakva se to poruka šalje građanima? U nadi da ćemo i ove probleme rešiti, svi zajedno, cela delegacija koja je bila u Briselu nastavlja i nakon sastanka i odlaska u Brisel temeljima i putevima sa kojima smo i otišli tamo. Hvala.